prvo mi je palo na pamet neuspešni prijemni iz režije. Ali jeste depresija. Šta je presudilo da dođem ovde? Ili Bože, postoje razni programi gde mogu da učim i nije fakultet jedina ustanova koja može da mi ponudi neko obrazovanje. Me sve je iznenadilo. Mislim, u početku jeste bilo malo creepy. Mislim, svakako mi se stav prema filmu promenio. I shvataš koliko inspirišu i zapravo teraju te na rad neki dalje. I na sebi, i na filmovima, naravno. I prosto vraćaju ti nadu, da je svet ipak, da postoji neko tvoje jato, da je svet ipak normalan i da vredi se boriti. Pođimo u šume. Noće sam rada da gledam kako jesen bela cveta i pada na ravni put. Svi su čudni, ja sam čudna. Šta je večito na ovom svetu? Promene. Postoji 1000 formi i načina da se nešto uradi i da ne postoje ograničenja nikakva i da nema da mora nešto ovako ili onako, nego da smo mi potpuno slobodni. Da li si spremna? Ovo je nastup veka. Ovo je nastup veka. Ajde, Beyoncé. Anything you want, you got it. Anything you want, you got it. Anything you want, you got it, baby. Ćao, Indija. You got it. Nekako se ljubav prema filmu povećala. Osjećam se kao da mogu.